volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremić. Zdravo svima. 12. rubrika Do koske sa Jovanom Jeremić, rubrika o kojoj zaista priča cela Srbija i region. Bože, koliko smo stvari mi pokrenuli ovom rubrikom, koliko smo prodrmali ovaj dvostruki moral u društvu. Od afere Tanja Savić, Draško Stanivuković do ove o elitnoj prostituciji. Ja želim da podsjetim da sam ja bila motivator, odnosno pokretač te afere još pre 2 godine, kada nije bilo popularno pričati o tome. Neki opet kažu da sam ih uništila, ali nisam, stvarno nisam nikog ja uništila. Ja sam samo neko ko izveštava o drugim ljudima i prosto pokreće teme o kojima drugi ćute. Kaže, poznate voditeljke i pevačice u strahu od Makroa. Dakle, mi smo saznali koje su to reality zvezde, elitne prostitutke. To suštinski nije ni bilo sporno, ali sporno je ko su te voditeljke, ko su te pevačice, glumice koje se bave elitnom prostitucijom, ko su žene iz politike koje se bave najstarijim zanatom na svetu, a sve pod parolom, mi smo svetice, mi smo zakopčane do grla kao ja danas, ali ja sam to samo danas. Vi znate da ja vrlo volim da se raspojasam, posebno u jutarnjem. Dakle, ko su te lažne moralistkinje? Zašto? Zato što Jovana Jeremić može da se raspojasa, ali njen moralni stup i vertikala stoje postojano kao klisurina. I ja zato volim da pričam o tim dvostrukim moralistkinjama, jer sam se zbog takvih kao što su one i ja dosta puta bila na nekim mestima i životnim pre svega mestima gde mi nije bilo mesto da budem. I mnogo sam propatila u životu. Zato i pokrećem te teme i svaku temu koju pokrenem je negde duboko iz mog ličnog iskustva. Mislim da će doći moment kada će se saznati imena i da kažem i imena mojih koleginica koje se bave ovim poslom, ako ih uopšte mogu nazvati tako tim imenom. Zašto sam sve to pokrenula? Zato što ja ne želim da budem u istom košu kao i one. Zato što sam ja uložila zdravlje, čast, godine i godine rada, neprospavanih noći. Uložila sam sve da bi bila ovde da jesam i došla na ovu poziciju na bazi mojih, isključivo mojih rezultata. Zato sam u životu rekla i muškarcima koji me susreću, sa svim možeš da si igraš, ali sa mojom čašću nikad, jer meni je ta moralna vertikala jako važna, jer ona mi daje hrabrost da ovako javno istupam i da govorim o svojim stavovima. Došlo je vreme da svaka lija dolija. Ja prepuštam mojim kolegama novinarima da otvoreno pišu o tome, ja ću komentarisati. Mislim da je došao moment da se sazna zaista koje su to voditeljke, pevačice i glumice, ali žene iz sfere ozbiljnih zanimanja poput politike koje se zaista koriste seksom da bi napredovale. I došli smo do tog momenta da se zaista mediji u Srbiji menjaju i da više neće biti zaštićenih. Mislim, najveća zaštita ti je da živiš u skladu sa svojim nekim moralnim kodeksom. I ja se radujem zbog toga. Toliko od Jovane Jeremić, neka ovo bude intrigantno uključenje, a čekamo dalje detalje ovog slučaja koji će, kao što vidite, prodrmati javnost još jače. Volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremićem.